Kao što sam najavila, gost prilistavanja fudbalska zvezda Ivica Ilijev i sportski direktor fudbalskog kluba Partizan. Dobar dan, dobar... Sad više nije jutro. Dobar dan i dobrodošao. Da. I kolega dragi, Dragan Popović. Meni možeš dobro jutro. Tebi je dobro jutro. Bez problema. Da. Ivicu znam da vodi dete u vrtić. E sad, imamo svašta ovde da pomenemo, naravno i druge teme, ali sad spatimo sa svim ovim naslovima i problemima. Prvo da pohvalimo u stvari Partizan. Čuli smo da je bilo preko 350 ljudi koji su se odazvali akciji dobrovoljnog davanja krvi, koja je održana juče na Partizanovom stadionu. Da, divna, divna stvar i lep odziv i naravno uvek može i više. I poželjno je iz prostog razloga što M je lepo i korisno, a s druge strane i taj čin znači dobijanje ulaznice za istorijski, ja mislim, meč sa Young Boysom. I... Zaista? Zaista. Istorijski. Verovatno nisu svi znali, bio bi broj veći. Da, da. Tako da, jednostavno, očekuje nas spektakl i ovo je jedan lep uvod u sve to. Politika danas piše, kaže, sve manje navijača u Humskoj, a cene karata paprene. U Partizanu optimistički raspoloženi pred duel sa Young Boysom, uprava kluba odredila visoke cene ulaznica, šteta što ne igra Tošić, Marko Janković u odličnoj formi. To je onako sažeto. Jesu li visoke cene ulaznica? Pa za ovaj nivo takmičenja, za utakmicu kakva je ova, da se ne ponavljam, istorijska, mislim da su i realne, da ne kažem, očekivajući iz prostog razloga što... Da, pa za sever i jug je 1000 dinara, tako da mislim da za ovakvu utakmicu tog tipa, evropsku, koja mnogo znači klubu, mislim da nije previše. Dobro. Koja tema? Da, cene ulaznice. Ne, Popelj, hoćeš nešto da pitaš gosta? Dobro, ja sad ne znam. Uvek će se naći neko kome je to lagano da plati. I uvek će se naći možda i više onih kojima je to puno. Dakle, to uopšte nije tema oko koje bi sad trebalo da dižemo nivo rasprave na presudnu stvar. Košta koliko košta. Ovo što je Ivica pomenuo, ja sve vreme insistiram da to treba bude na kraju. Ovo što su momci dali krv, posle će doći da gledaju tu utakmicu. Tako je. To je višestruko bitna stvar. E sad, ja ne znam, nisam pratio i rekao da meni možeš da kažeš dobar dan od ranog jutra. Ovo što si ti radila danas je slava. Jeste, Aranđelovdan. I ja čestitam naravno svima koji danas proslavaju Svetog Arhangela Mihajla. Čestitamo tokom celog jutra, naravno. I svima nama veliki prazan. I poželao da im potomstvo tu slavu slavi i proslavlja Arhangela Mihajla za navek do kraja, što se ono kaže. E, sa što se Partizana tiče, i ne samo Partizan da igra u četvrtak tu bitnu utakmicu, nego je igra i Zvezda. I sad je samo poenta, Zvezda igra u Belorusiji, a Partizan je u Beogradu. I sećam se da prošli put ovde sedeo pod palom Zvezde kad su igrali protiv Arsenala, sad je tu Ivica i ajde da prejudiciramo stvar. Zvezda je lepo prošla u Londonu, sad je red, glupo je, znam koliko je glupo da čovek sa bilo kog mesta kaže morate da dobijete utakmicu. Ali nekako mi se čini da je sad ta reč morati najbitnija u duelu Partizana sa Young Boysom. Pa, stvarno, moranje i ta reč generalno mnogo je teška. Međutim, ja želim da rasteretim igrače i da im onako neki moj savjet je da i generalno i našoj publici da uživamo u ovom meču, da poželimo da prisustvujemo jednom spektaklu iz prostog razloga što ove godine smo imali stvarno mnogo tih utakmica koje su bile ono dande i protiv Videotona za prolaz i ulazak u grupnu fazu Lige Evrope. Onda smo imali utakmicu protiv Skenderbega zbog mnogo stvari van fudbalskih gde smo morali da pobedimo. U prvom delu godine, u drugom delu prošle sezone, mnogo utakmica krucijalnih za titulu. Tako da, ove kalendarske godine je bilo mnogo, mnogo utakmica koje su nam bile onako neverovatno važne. Sa druge strane, dolazimo...
Bitno je, jesi uspeo bar ti, jer ti si iz one generacije, ti si poslednja generacija koja je igrala Ligu šampiona i tad je bilo tih bitnih i značajnih utakmica. Pa ne ovoliko, ne ovoliko. Jesi uspeo igrače da pripremiš, to je moje osnovno pitanje. To šta oni moraju da urade, znaš. Ne, ali mislim da su spremni. Iz prostora razloga što baš sve ove utakmice, ovo što nabrajam, je prošlo fenomenalno. Oni su svaku tu utakmicu izneli na najbolji mogući način i sve te utakmice pobedili. Tako da smo sada u situaciji da ne želim više nikakav teret da im stavljam, želim samo da uživaju i da igraju možda i najveću utakmicu u poslednjih 10, 15, 20 godina za Partizana, verovatno i za srpski futbol. I zato verovatno novosti pišu kad će stadion da bude pun ako ne sad. Ako ne sad, bravo, bravo. Divan naslov iz prostora razloga što nema veće utakmice od ove. Nema značajnije, možda sigurno većeg protivnika da, ali da je ovako jedna utakmica bitna za naš klub, ne pamtim kada je bilo. Inače, koliko čitaš novine, dnevnu štampu, i da li voliš da prelistavaš novine ili ipak na smartfonu, tabletu? Volim, volim i dalje volim da prelistam novine. Naravno, volim taj ritual jutarnje kafe u kafiću i prelistavanje. Naravno, posle to isto se na početku radnog dana u kancelariji dešava. Prevashodno gledam te neke sportske i futbolske teme iz prostora razloga što... Znači, od kraja ka početku. Pa da, da. Staneš negdje ili... Generalno, uvek se nađe neka tema koja me zaintrigira, naravno, i van futbala. Međutim, generalno, sve se brže živi i sve više obaveza u toku jednog radnog dana, tako da svodim na to da sam onako pripremljen na dešavanje. Na dešavanje. Jesi prelistao jutro sa dnevne štampu, je ti nešto zaokupilo pažnju, naravno, osim ovih ključnih stvari o kojima smo govorili? Nisam, iskreno, znao sam gde dolazim i šta me očekuje, tako da uvek i u futbolu sam volao da budem nepripremljen, tako da i sada volim onako u trenutku da odreagujem. Evo ovako, ti pripremljen za novog selektora? To je nešto što mi se divno, divno, da smo ovako zajedno zajednice, da, jeste. Pa generalno, ja bih moje neko, mislim, ne volim nikome da se mešam u posao, iz prostora razloga što ne volim ni da se meni mešaju, ali neki onako volim da primam savete, naravno, tako da je ovo neki moj skromni savet, da je okej i da, što da ne, da Mladen Krstajić ima odgovarajući autoritet, znanje da preuzme u ovom trenutku naš državni tim, veliko ime srpskog fudbala i evropskog, tako da poznaje ovu generaciju, bio je sve vreme sa njima, sa gospodinom Musinom u stručnom štabu, najbliži ekipi i znam dobro koliko ga svi reprezentativci poštuju. Šta kažu kuloari, jer to je ono što zvanično izađe po svim mogućim varijantama medija. To svi mogu da pročitaju ili da konstatuju. Šta kažu kuloari, mi smo imali nekoliko imena koja su bila nuđena. A mi smo danas ovde, ne da pričamo o tome, nego naslovim. Dobro, ovo je to nešto između redova. Odgovorio ti je. Da, da. Sad ja samo da pročitam to između redova. Da, da, da. Ajde, posle emisije. Ne, ne, da, ali eto, neko moje da za Mladena Krstajića, tako da smo jednu temu zatvorili. Ja već vidim u novinama Deda Mraza. Ja vidim Božić Batu. Šta se sprema za novu godinu? Šta ćeš raditi? I kakvi su planovi za, da kažemo, evo, narednu godinu i poslovni? Pa baš to, ja želim da budem, pošto sam na toj funkciji u fudbalskom klubu Partizan, da od mene zavise i nova potencijalna pojačanja, tako da nadam se da će ove godine biti dobar Deda Mraz. Da ću naći adekvatne igrače za ono što nam bude bilo potrebno. Iz prostora razloga zavisi nam dosta i od ove utakmice, generalno neka bliža budućnost. Dobro. Pratiš košarku? Pa to je jedini sport, pogotovo kada je Partizan u pitanju, koji ne smem da gledam, koji utiče na moje zdravlje. Tako da, već pogotovo u poslednje vreme,
Evo i Jokić. Ali, da, da, on je neko koga baš pratim svakodnevno. Jesi vidio šta su uradili, ajde opet, da ne bude da kao... Pa ne bi o tim nekim nestorskim stvarima, ali generalno velika zvezda. Dečko je naprosto samo se pobunio zbog toga što nije dosuđen faul koji je bio Bajden, da ne kažem sad. Ne bude pristrašan. Ali preka je varijanta, ajde odmah i ti, trener. Trener je baš uskočio u teren pa je dobio, imao je neki razlog. Da, ali generalno veliki igrač, veliki potencijal i baš uživam da ga gledam i da pratim sve vezano za njega. Ivica, da li pratiš neka gradska dešavanja? Beograd je zaista u tom smislu metropola, sve veći broj turista, imamo brojne koncerte, festivale, evo ne znam, nedelja italijanske kuhinje, nedelja... Živeo sam tamo i Francuske. Predivno, predivno. Šta voliš da posjetiš u Beogradu? Pa generalno, moram da priznam sve pomalo i da pogledam neki dobar film i da odem do nekog dobrog kluba, na neko dešavanje i otvaranje. Pa generalno ne toliko, iz prostog razloga što ne volim ta neka velika okupljenja, a više volim privatno i manju neku atmosferu, onako intimniju da kažemo, iz prostog razloga što imam posle mnogo stresa i stresova koji me tokom dana mi se dešavaju, ipak želim neku opušteniju priču i već par godina od kada sam postao sportski direktor gledam da sam što manje u javnosti. Dobro. Ali generalno nisam... Popel, ima nešto zanimljivo oko tebe? Ja sam neka generalno nezanimljiv sagovornik za ove teme iz prostog razloga, zato što niti gledam televiziju. A televiziju? Ne, kod mene je generalno upaljen samo kanal sa crtačima. Dobro. Tako da ja jednostavno baš i onda trenutak kada deca polegaju... Ne daju upućanje. Da, ne daju stvarno, pošto je, hvala Bogu, troje dece i ovo dvoje su stariji, 11 i 9 godina, ovaj najmlađi ima 3 godine i onda stari gledaju kanal koji je za stariju decu, a ovaj mlađi gleda to, tako da za nas ništa drugo ne preostaje. Ali s druge strane, kada god svako večer kada ih ostavimo na spavanje, supruga i ja bukvalno u miru, bez televizije, onako provodimo vreme. Tako da, ja sam neko ko ne prati ta neka dešavanja na televiziji u generalnom... Troje dece je teško, ko ima zna. A šta bi ti savjetovao klincima koji bi voleli da dostignu i postignu, ajde da ne kažemo možda karijeru kao tvoju, ali... Sigurno bolje od moje, ja im to želim iz prostog razloga što dala si neki uvod u ovu emisiju onako da se zahvalim na lepim rečima, ali ono fudbalska zvezda malo preterano, stvarno to mislim. Ne sam preterano, Dragane. Ja sad ne ulazim u skromnost koja je vrlina. Da, ali pa da budu svoji, ja sam generalno uvijek bio svoj. Ali koliko se stvari promenilo, recimo? Sigurno se sve menja. Da, sigurno se sve menja. Sa ovim iskustvom koje imaš? Pa da budu stabilni, jaki, da veruju svoje neke ciljeve i želje. Ima jedna lepa, želi, veruju, vidjet će slavu Božju, koliko god to zvučalo malo dalje. Ali moraju da žele nešto, moraju da se posvete. Odricanje mnogo, to onako... Svi spominju, ali bez toga stvarno ne može. Sad, s ove distance, kada se vratim u neko svoje detinjstvo, zapitam se da li sam ga imao. I jednostavno, sada je sve lako kada neko vidi sa strane generalno i moj život i poziciju trenutnu, ali kroz šta smo mi sve prošli da bismo došli do nekih... Dakle, put jeste trnovit, nije lak. Mnogo. I ništa nije sigurno. Generalno, i pored svega toga, bilo je mnogo, ja sam imao sreću, pa da na sve to mi dođe uspjeh. Ali velika većina momaka koja je prošla, isto to što sam ja, naravno, nisu uspjeli. Tako da, s jedne strane, kao neka lutrija životna,
kao što i sve u životu, nikad ne znamo šta nas očekuje, ali definitivno... A možda je savjet da se ne oslanjaju samo na fudbal, da guraju i školu, to prvo, pa da imaju alternativu. Imam isto, eto, rekao sam decu... To je prioritet. To je prioritet. Generalno je prioritet i ja, na primjer, eto, znam kako treneri u fudbalskom klubu Partizan, mislim, rade, govorim za te neke mlađe selekcije, konstantan pritisak, ne preveliki, ali pritisak na decu, da je škola prioritet, jednostavno u dogovoru s roditeljima i neke možda i kazne za slabije đake, ne moraju sve naravno petice da budu, ali generalno škola mora da, i sad i neka ideja i budućnost Partizana je taj neki internat gde bismo mi imali mogućnost da svu tu decu talentovano nadgledamo i da ih pripremimo pre svega za život, a posle toga za fudbal. E, to je lepa možda poruka. Ja Ivicu, najiskrenije, nisam poznavao. Znam ko je i verovatno on zna i ko smo mi, ali nisam ga poznao. I tu njegovu atipičnost, evo sad prepoznajem njegovu atipičnost i to mi se dopada. Dakle, nije još ušao u one šablone funkcionerske, kao što znaju sportisti, da uđu i ovo mi je strašno drago što čujem ovakav. Ne znam ko će ti doći od funkcionera. Da, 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 ne. Ja ne volim kad se ljudi toliko promene da počinju da bivaju administrativci. Sad mi govori ono što svi znamo. Ali Ivice, šta je sad, često si ulazi u konflikt čak i sa novinarima. Verovatno su oni predobrađeni bili da te isprovociraju. Šta li je? Tek, koji je sad taj tvoj posao i gde ti se najviše ne dopada to što moraš da radiš? Moram da vam onako, ja sam direktan čovek, da kažem, ne kažem, momak, nisam više ni momak, ali i od 18. godine imam neki, je počeo moj konflikt sa pojedinim novinarima, pogotovo sportskim. Ja generalno sa medijima imam divnu saradnju sa novinarima, ali ja, zato što sam čovek sporta, tu sam imao dosta problema. I ne žalim za tim, ja sam svoje glavi i uvek idem onako, što se kaže, glavom kroz zid. Pa dok dođem i gde završim. Imaš tvrdu glavu. Da, verovatno, da. Ali sam ne dozvoljam. Nemam ja šta kome da dozvolim, ali tu su sad i u poslednjih meseci bila neka dešavanja gde taj neki konflikt sa pojedinim novinarima je otišao na neki viši nivo. Ali, verujte, nikad nekom mojom željom ili, naravno, krivica mora bude obostrana, ali ne željom, da dođe do toga. Iz prostog razloga ne volim kada se, mi svi pričamo, evo baš, evo sad čitamo medije, ovako da se vidim, šta je poenta priče. Uzmemo bilo koji mediji koji kad god se nešto desi loše, svi se mi čudimo. A sa druge strane, svi mi to iniciramo. Nekim tekstovima, nekim ekskluzivama. Evo imam nekih, eto, pošto Željko Pantić koji je... koji vodi Partizan TV, on, naravno, to mu je deo posla, prati sva ta dešavanja i te neke statistike. Kad god je neka negativna vest, nenormalan broj pregleda. A kada je neka lepa vest, po 10 puta manje. Znači, postali smo nacija koja želi da čita... Dobro, odavno nije vest da je pas ujeo čoveka. Ali dobro, da ipak završimo sa ovom lepom porukom koju smo čuli od tebe za neke buduće klince u fudbalu, a to je da, kao što si rekao, veruju u sebe, da budu istrajni, da budu hrabri, ali da ne zapostavljaju školu i svoje obrazovanje, jer se nikad ne zna da li će postati fudbalske zvezde kao manji broj onih koji ipak to nisu uspeli. Hvala mnogo na gostovanju. Partizan Young Boys. Da, to je prvo. Bate Borisov zvezda. Da, jest. Imam ne samo kao direktor fudbalskog Partizana, nego i kao čovjek sporta da stvarno pozovem sve ljubitelje fudbala, pre svega navijače naše, da nas podrže, da budu naš i prvi i 12. igrač, da nam daju tu njihovu neverovatnu energiju, da svi zajedno se radujemo posle te utakmice, a sa druge strane isto bih poželeo
našem najvećem rivalu puno uspeha u Belorusiji i da jednostavno možda postali smo, moram to da napomenem, nismo, eto, možda nemamo dovoljno vremena, po meni i lideri u ovom delu Evrope, u regionu, iz prostog razloga reprezentacija se direktno kvalifikovala za svetsko prvenstvo, imamo dve ekipe u grupnoj fazi Lige Evrope i obe ekipe mogu da prođu, što je izuzetno važno. U dalje tog takmičenja, eventualnim prolaskom napravili bismo jedan ozbiljan iskorak za naš fudbal. Hvala mnogo. Gost prelistavanja bio je Ivica Ilija, sportski direktor fudbalskog kluba Partizan.